ovde ulažemo ogroman novac. Želim da ljudi ovde na severu Srbije znaju i sledeću stvar. Cela Vojvodina ima 170 kreveta intenzivne nege. Samo ovde će biti 220 kreveta intenzivne nege. Ne poluintenzivne, već intenzivne nege. Za nas je to jedan od uspeha. Mi smo novac u budžetu ostavili za ovo. Platit ćemo sve na vreme i tu kašnjenja nema. Ova bolnica će i posle COVID-a ostati za ljude kojima je potrebna intenzivna, poluintenzivna nega. I ponosan sam što za tako kratko vreme uspevamo da izgradimo bolničke kapacitete.